prošao sam selektivnu obuku za ovu misiju, prošao sam niz psihofizičkih i fizičkih testova, izabran sam od članova komisije, prošli smo tešku i napornu obuku. Jedna od napornih obuka je bila što smo morali da poštujemo ove mere zaštite zbog epidemije od virusa COVID. Motivisan sam za ovu misiju, želim da svoje iskustvo upotpunim, da prezentujem Vojsku Srbiju i državu Srbiju na častan i ponosan način.